Pirot je mnogo puta pokazao jedinstvo kada je bilo potrebno prikupljati pomoć za lečenje dece ili odraslih. Grad se ponovo ujedinio u inicijativi za prikupljanje sredstava za lečenje 16-godišnjeg Ognjena Petrovića, koji boluje od Ewingovog sarkoma i kom je posle višemesečnog lečenja na Institutu za onkologiju u Beogradu potrebno 250.000 evra za dalje lečenje u inostranstvu. Facebook grupa Mame Piroćanke već 24. avgusta organizuje humanitarni bazar na dve lokacije u gradu. Humanitarni bazar će se održati ovde, na trgu, ispred Doma kulture i kod Guševice 24. avgusta od 10 do 14 časova. Puno mama se javilo i kao i do sada one će praviti i slatkiše i slaniše, bit će tu igračaka, puno različitih proizvoda koji će se prodavati. Njima su se odmah pridružili veliki marketi, firme i organizacija. Poziv da se priključi svako dobre volje je i dalje otvoren. Kako ne bih nekog izostavila, ja ću pročitati. Najpre turistička organizacija Pirot, S-Market i Taze, Destilerija Zdravković, Duki Daso, Stiroteka, Svet Magneta Nina, Dečja igraonica Šapica, Ogis Workshop i mnogi drugi. Ja koristim ovu priliku da pozovem sve građane, organizacije, firme da nam se jave i pridruže da kako bismo što pre prikupili novac. Donatorske kutije će biti postavljene u Marketu S, u Brzoj hrani Tazi i kafiću Aqua na otvorenom bazenu. Kad god je potrebno pomoći, tu su i pirotski frizeri koji su se odmah dogovorili da već 26. avgusta organizuju humanitarnu akciju za Ognjenovu budućnost. Mi smo kao jedna porodica. A kad je u pitanju ovakva neka akcija, uvek smo udruženi i tu smo za bilo koga. 26. ovog meseca kod mene u salonu, u frizersko-kozmetičkom salonu Gloria Beauty D&M, organizujemo humanitarnu akciju za našeg sugrađanina Ognjena. Mi smo u našoj grupi jedno 50-ak frizera. Ne znam tačan broj koliko će da učestvuju, vidjet ćemo tog dana, ali ima dosta dobar odaziv. Od 10 časova do 20 radit ćemo i muške i ženske frizure. Svako ko ima volju da svoj prilog, dobrodošao je. Apelujem makar da dođu samo da ostave priloga kojim nije potrebna frizura da bismo pomogli Ognjenu. I fondacija Budi human objavila je dinarski devizne račune na koje svi koji žele da pomognu Ogiju uplate novac. Svi koji žele mogu poslati SMS poruku 1702 na 3030.